Miloš Krtenić, rukovodilac ratarske proizvodnje ovde u opštoj zemljoradničkoj zadruzi Srem u Inđiji. Šta ste vi do sada uradili, sve u zemlji? Pa odavno je sve u zemlji i već je sve ponicalo. Počeli smo sa negom useva ovih prolećnih koji su, već sam malo pre rekao, ponikli. Znači idemo prskanja protiv korova, na suncokretu, na soji, na kukuruzu, isto tako krenuli smo sa kultiviranjima. Znači to su otprilike ta dva posla koja su aktualna ovih dana u našem, na našim terenima. A kako ovakve vremenske prilike, ovako često kiša, još pogotovo najava da nas u subotu i nedelju i ponedeljak očekuje i obilnije padavine i hladno vreme, kako utiče to na useve? Pa sad hladno vreme je relativna stvar, nije to hladno biljkama, dobro dođe svaka kiša, međutim ima tu i nekih manjih problema, obično nas ometaju u prskanjima u borbi toj protiv korova, jer sada idu obično ti herbicidi koji kiša može da ih spere, znači kontaktni deluju preko lista, ukoliko ih kiša spere imamo problem, mora se to ponoviti ili eventualno predvidjeti pa ne raditi bar dva sata pre nego što će pasti kiša. Pomenuli ste kultiviranje, se stvara pokorica s obzirom na ovoliku vlagu? Pa na onim delovima gde se, da kažem tako, izlije kiša, tu bude pokorice, međutim nismo još ove godine imali tako velik problem da je pala prevelika kiša i da je stvorena pokorica, sve su biljke ponikle, tako da tu za sad još nema nekih problema. Za Đurđevdan imali smo i leda, da li je bilo kakvog oštećenja ratarskih kultura? Pa bilo je, neki tereni naši dobili su leda, dobile su neke pšenice, međutim to su neke količine koje nadamo se da će nam nešto doz priznati, ono što je osigurano, ali nisu neki katastrofalni problemi bili. Kako pšenica izgleda u ovome trenutku s obzirom na ovoliku količinu vlage, a nedostatak možda sunca? Pa pšenica je u fazi klasanja, cvetanja, već prve setve cvetaju. Sunca, mislim da je bolje ovako malo više oblačnog vremena i kiše nego previše sunca za pšenice, tako da za nju to nije nikakav problem. Znači očekujete dobar rod? Očekujemo maksimalne prinose, sad sve ćemo vidjeti kako će se te vremenske prilike dalje razvijati sa samim nalivanjem zrna i zrenjem. Da, jer meteorolozi kažu da ćemo imati i kišno leto. Pa obično kad je kišno leto, bar koliko se ja sećam, bile su dobri prinosi pšenica. Znači to kišno leto kad je, puno je bolje za pšenicu nego kad je suviše suša.